svima i dobrodošli u našu Marinu Prelog na lokaciju Festivala balona 2002. godine. Hvala vam puno što ste došli u velikom broju. Znam da svi iščekujete informaciju o programu letenja. Ono što vam sad možemo reći, imali smo generalni briefing sa svim pilotima prije 15 minuta i prošli smo kroz vremenske uvjete koje sad imamo pred sobom i dalje, kao što vidite, izrazito vitrovito, što nije povoljno za balone, za podizanje balona. Baloni su jako osjetljivi, između ostalog i na jaki vjetar i na kišu. Tako da za sad pratimo prognoze i situaciju na terenu i gledamo, ako se dogodi da se vjetar spusti, naši timovi su spremni da se baloni krenu napuhavati. U programu nam je bila i šetnja uz kupalu balona, nažalost, kao što se rekao, god puše ovakav vjetar, baloni jednostavno moraju ostati prizemljeni. Ono što ćemo napraviti u svakom slučaju, naši piloti, naše posade će sa svojom opremom doći do vas, da ih možete i upoznati, da možete vidjeti te balone. Der kann man nicht mal außen der kann man nicht mal nichts vorbei. Sam zdel samo, ne, to sam imel pri roki, rekao, bom ti dojali eno. Kaj boš ti?
Johnny is chef. Ja, Johnny mag het doen. Ja, dat is van doen. Johnny is dan weer wat te versieren. Ako nekom zima, neka kaže. Znaš kak je meni već godina? Tu sam stajala ono 5 godina. Break it down.
Ja nekako je taj lepi. I ovaj tu. Thank you.